Meni se isto zamrznulo. Ja ne znam, svi digli neku paniku, zamrznulo imovinu. Meni se isto zamrznulo imovinu. A golf? Jesi promijenio? Mogu ti reći da ovaj moram... Moram jesi ga pripremio za zimu, nemoj singat. Kažu da za vikend će napadat snijega, ko nikad. Što se tiče snijega, da bojim se ja snijega, nego ovaj, otišli mi izgleda grijači, danas sam pola sata verglo. Ne bilo palio. Deci, ono, u tebe akumulator, on je od traktora. Da, imam ja dupli, imam ja onaj, znaš, za svidio to, kit, onaj, za prvu pomoć na cesti. Da, znam. Ko od haka, znaš, imaš dvije kleme i imaš da, gore ampermitar. Čekaj, ti verglaš ništa? Ništa, i onda jedva nekako, malo sam založio. Na prevaru si ga dobio. Ne, nego sam založio ispod malo, znaš, rezervoara, ispod rezervoara. U vatru se zove. Da se malo ugrije nafta i onda je ufatilo. Nije, znaš šta, ne točim ne parafin, ma ne, parafin. Nego ja ti ne točim ovaj ja ložaka, znaš. U mene ložak u golfu. I onda moram bi staviti, velim, ne znam, smijem staviti jednu litru benzina. Možeš, da, pa, mogu staviš to ovdje. Imaš one aditive. Da, imaš aditiv. Znaš da se još čuo kupiš da se aditiv, može. Ubaciš unutra aditiv. Imam jednog kolegu inženjera Mileta, znaš Mileta? Milenos. Da, kako ne imam. Od pere ustaše. Da. On ti mi je skrenuo pozornost. Čekaj, kako ti si dokumak s nekim kako zovu pere ustaše? Pa nisam, gledaj, Mile, ovo je Mile. Ovo je Milenos. Od toga dobri ljudi te, znam da mogu su reći, dobri, ne mogu ja, znaš da ja nisam nikad dijelio po tom ključu. Ne, nisi, ja sam. Ne, hoćete reći, sad se oditi, on ti je meni rekao, pošto je on baš taj strojar, ja inženjer. Sam više, da, on je inženjer, da, strojar, a ja sam ti ova druga, ova struja i to, i onda on meni veli, kaže, evo, imamo mi restoran i onda ono ulje, znaš, to ostane. Od friteze? Ne, od friteze, od pomfrita i od ne znam, od pečenja i to. Veli, možeš na to voziti. Pitao me koje mi je godište, kola koja su godište i to. Kad sam mu rekao, veli, ma to ti ide na to ulje. A kroz sito malo, na kroz sito, malo, da ti ne uđe, oni od pohanja. Otpad, ono, da. I mogu ti reći da ima tu, ima tu. Pali. Pali, ja malo sad. Smrdi po ćevapu. Pa dobro je to, dobro. A čuj, snalaziš se, Bože. Ova doba krize, Bože moj. A gledaj, to ti je sad jako bitna stavka, znaš. Vidiš da je opet ošlo gorivo. Ošlo gorivo, brate, na, pazi, euro 95. Euro super, 95, 8, 98, i nije to ništa, nego prijeti MOL, da će prijeti, još skuplje biti. Da, Avenue MOL, da će, nije Avenue MOL, ko je to, samo MOL. Samo MOL. Da, ovi, Mađar prijeti, kaže da će dići 40% plin. Plin? Da. To će... A kaže, nećemo odmah. Nego postupno. Nego prvo 30 pa onda po 5 svaki prvo dan. Prvo 35 pa onda danas 20, sutra 20. To će biti. Možeš vjerati, 30%. Ne mogu to vjerovati. Mislim, Plin. Meni dobro, to ne tiče. Drva, mene se ne tiče to, ali imam ljude, znaš. Da, znam svoju familiju imam koja se grije na kad plinu. Kad ćeš ići u Đevrske, dobro? Pa ne znam, vidit ću sad. Hoćemo za vikend skočiti, malo okrenuti Janje neko. Ha, mogli bi. A? Ako si slobodan, može. Da. Nazvat ću ja dole da jednog skinu. Mislim da ga ogole.